mi moramo da vratimo pravdu u naše živote. I zbog toga hoću da postavim crvene linije za one koji privređuju šta mogu da urade, a šta ne mogu da urade. I onim predstavnicima krupnog kapitala. Ja ne upućujem poruku mržnje njima. Ja ne upućujem njima poruku neprijateljstva, ali kažem, onako kako je bilo u 90-im i kako ste uspevali i do 2008. godine da privređujete, neće moći u budućnosti. Morat ćete da znate šta su pravila ponašanja i vi koji imate najveći kapital u zemlji, i vi koji ste stekli ogromno bogatstvo i koji ste, stičući to bogatstvo, našli za shodno da delite lekcije siromašnima i radnicima, ja vam kažem, poštovana gospodo, nije ovo protiv vas, vi imate pravo da zarađujete novac, da gradite svoje kompanije, otvarate nova radna mesta, postaći ćemo vas u tome, da otvarate svoje biznise u regionalnim državama, uvek ću zvati regionalne lidere, predsjednike susednih država da vam otvorim i tamo vrata, ali morat ćete da poštujete pravila ponašanja u našoj zemlji. Nećete moći da dižete cene u beskonačno, bez ikakvih granica u vašim prodavnicama. Imaćete konkurenciju, nećete moći da za male pare kupujete zemljište koje ima 10-100 puta veću cenu nego ono što ste vi platili. Morat ćete da poštujete pravila ponašanja kao što predstavnici krupnog kapitala čine svugde u svetu. Ovo nije poruka neprijateljstva, ovo je poruka da će svi morati da poštuju zakone ove zemlje i pravila ponašanja. Kada kažem svi, Pančevke i Pančevci, mislim tu i na političare, da budem potpuno otvoren. Iza mene stoje kandidati za poslanike, za odbornike, za zastupnike vaših interesa u javnim institucijama. Svako od njih morat će da radi svoj posao na javni način. Javna institucija, javni način rada. Nema tajnog načina rada. Znamo mi šta je državna tajna, to ćemo uvijek da poštujemo. Ali niko ne može zbog obavljanja javne funkcije da stiče imovinu i ostvaruje korist za sebe i za svoje članove porodice. Nisam je ja sticao, živim obični život. Kada izađem iz ovog predsjedničkog života, nastavit ću svojim običnim građanskim putem, ali neću da nosim na leđima bilo koga ko zloupotrebljava javni interes zbog svoje lične koristi. Nikoga neću da nosim na leđima.